Dragi moji, drage moje, u ovom izdanju emisije Crno-bijeli svijet i u pod izdanju kojeg nazivamo od BDŠ, upoznajemo vas sa Aleksandrom Grujević, jednom od voditeljki programa The Art of Living ili ti umjetnost življenja. Aleksandra, dobrodošla. Bolje vas našla i pozdrav svim ljudima koji nas gledaju sada. Vidim da pozdravljaš desnom rukom, ali lijeva je nešto ranjena. O čemu se radi? Radi se o tome da sam spašavala jednu mače jutros. Međutim, mače se bilo zaglavilo i imalo je užasne bolove i ja sam prišla da ih pomognem, ali ona je bila u strahu pa me malo grebala i ujedala. Pa ste vi i u hitnoj završili jutros. Morala sam da idem u hitnu, prijatelji su mi rekli idi za svaki slučaj, a ja sam pomislila na proći će, ali nekako sam mi zaključila da je ipak bolje, nekako ispravnije da odem i dobila sam vakcinu, a super sam, mislim sve ok. Je li to jedna od vrsta meditacije gdje vi u stvari preuzmete nečiji bol pa mu tako pomognete? Pa ne, ja mislim da je to samo nekako, nekako spontano čovjek uradi nešto što nekako nemate šta ako neko ima problem, iako je tu pored vas, pa uopšte nije bitno da životinje živo je biće. Ja mislim svako bi to uradio, to je nekako... Vjerujem, samo sam htio da raščistimo o čemu se radi. Da ljudi ne pomisle kao, evo svašta. Ona govori o antistresu i ne znam, nekim lepim stvarima, a vidiš šta je ovo sa ručicom. Dobro, da se vratimo sada i povodu našeg razgovora. Vi ste jedna od voditeljki u fondaciji The Art of Living, odnosno umjetnost življenja. Možete li nam pobliže reći šta je to Art of Living, odnosno fondacija umjetnost življenja? Art of Living je jedna velika međunarodna organizacija koja je počela da radi pre 30 godina sa idejom da bude humanitarna fondacija u smislu da zbrinjava ljude kojima je bazično potrebna pomoć. Zato što neki od nas su možda malo manje srećni nego mi u ovom trenutku i onda nekako čovjek se okrene oko sebe i vidi da takvih ljudi ima i onda smo to širom sveta radili. Znači, ko je velike... organizator te fondacije? Čovjek se zove Shri Ravi Shankar, on dolazi iz Indije, a Shri je titula za nešto što čovjek uradi veoma veliko u društvu u kome živi. Znači, Shri se dobija od njihove vlade kao zaista veliki društveni doprinos, onda Shri kad neko stvarno uradi nešto veoma, veoma veliko, Shri na kvadrat. Ali se onda nekako umeđu vremenu primetilo da nekako taj materijalni faktor nije dovoljan, jer na kraju krajeva i ako pogledamo oko sebe ima puno ljudi koji sve materijalno imaju, ali ako pogledate i pitate se jesu ovi ljudi srećni, jel se smeju, jel izgledaju relaksirano, jel se osjećaju dobro u životu, onda zaključite da zaista nekako to nije sve, da materijalno fali. Imaju sve, a nešto fali, a to je u stvari taj neki unutrašnji mir, taj, kako god to zvali, mir, radost, ne znam, sreća, nekakvo unutrašnje zadovoljstvo. I onda je organizacija počela da radi na tom aspektu i sada radi jedno i drugo, ali je baza zaista to drugo, što je u stvari prvo. Jer dogod čovjek ne bude dobro sam sa sobom, šta god da imamo. To znamo, to je iskustvo iz našeg života. Nekad pomislim, jao, sad kad kupim one cipelke, što sam vidjela juče u izlogu, to će sada bude ne znam šta. I onda kupim te cipele i koliko traje to zadovoljstvo. Mislim, to je mali sitan primjer, ali to zaista važi za sve. Šta god, pomislim, joh, kad završim sad fakultet, pa onda će da bude ne znam šta i šta će biti? Ništa neće biti. Pa pomislim... Umjetnost življenja u stvari nadoknađuje taj dio kada čovjek nije srećan nakon nekog materijalnog dobitka. Surfujući po internetu, gdje je sada glavni izvor podataka, našao sam da je preko 140 zemalja prisutan Art of Living i da edukuje preko 25 miliona ljudi. To su stari podaci. To, stari već. Podaci? Da, koliko je već? Sad je 151 zemlja. Oko 50 miliona ljudi je prošlo naše programe, ali mnogo veći broj, nekoliko puta veći broj, je dotaknut nečim što je Art of Living radio. Znači, oko 50 miliona ljudi je prošlo edukaciju u smislu ta što mi zovemo antistresa, u stvari je beskreno više u stvari od antistresa. I to najrazličitijih mogućih ljudi. Znači, 151 zemlja, kulture drugačije, običaj drugačiji, nekako životne shvatanja navike. Shvatanja života apsolutno, drugačija, skroz, religijski aspekt drugačiji. U svakom smislu. A čak i u staleškom nekom smislu ili u nekom smislu edukacije, znači dolaze ljudi koji, ne znam,
rade po velikim firmama, dolaze ljudi koji su studenti, dolaze ljudi koji su domaćice, dolaze deca, najrazličitiji mogući ljudi i svi imaju to isto iskustvo, da to zaista radi. Jer nekad čovjek pomisli, ma ajde, kakve tehnike disanja, joga, nemoguće, to su samo tamo nekako priče. I to je u stvari najveći problem kad prestanemo da verujemo da je promjena i boljitak moguć. To je problem. Jer... E sad, pomenuli ste tehnike disanja i joga. Šta još spada u Art of Living način ozdravljenja čovjeka? Pa, zaista je poenta na tehnikama disanja. Postoji ta tehnika disanja koja je skroz jedinstvena, koja može samo da se napravi na Art of Living seminarima. Zove se Sudarshan Kriya i suje istina, Darshan je vizija, a Kriya je određeni način, određena akcija kojom čistimo sebe, znači mentalno i fizički. I nekako u najslobodnijem prevodu znači da određenom akcijom možemo zaista da imamo neki dublji, neki širi pogled o tome šta mi jesmo i šta je ovaj svet u stvari oko nas. Tehnike disanja imaju veoma duboko dejstvo na naš organizam. To je takozvana pranajama, je li tako? Disanje. Da, ima najrazličitih tehnika, među njima su i pranajame, jeste. Ima različitih, ima Krije, najrazličitije tehnike disanja. Ali ono što je nekako poenta da ljudi znaju koji su to možda nekoliko tih aspekata na koji način, u stvari na koji pravilno disanje utiče na nas. Ono što je problem kod nas, mi ne dišemo pravilno, u smislu ne koristimo 100% kapaciteta svojih pluća iz emotivnih stanja. Zato što globalno, ne samo mi, nego svi ljudi generalno, shvate da nekako suviše pokazivanja emocija nije ih dovelo nikuda. Ako krenemo da se svađamo s ljudima ili upotrebljavamo takve neke reči, to kratko zadovoljstvo traje, posle toga pomislimo ovo nema smisla i onda počinjemo svoje emocije da potiskujemo. I onda sve više i više i više potiskivanih emocija dovodi u stvari do toga da mi skroz jednog dana je to suviše nekako u nama i promenimo to neko opšte svoje raspoloženje i to se desi još dok smo veoma, veoma mladi, tako što se probudimo i vidimo nismo više srećni, nema tog entuzijazma, nema te radosti. To je znači zato što ne znamo šta da radimo sa svojim emocijama. I isto svako od nas je sigurno primetio, kada osjećamo strah i nemir, dišemo brzo i plitko. Kada smo skroz relaks, kada smo opušteni, odmah se promeni ritam disanja. Dišemo lagano i duboko. Bukvalno svako emotivno stanje ima određeni ritam disanja. Tako da, pošto mi, nažalost, najveći deo svog života provedemo u tom brzom i plitkom, napravili smo da je matrica našeg daha plitko disanje. To jest da ne koristimo 100% kapaciteta svojih pluća. I zato radimo tehnike disanja, u stvari da povećamo kapacitet svojih pluća i da obrnemo proces. Znači, na isti način na koji emotivna stanja utiču na ritam mog daha, mi obraćamo. Znači, i ritam mog daha disanje utiče možemo na emocija. Se osloboditi tih emotivnih blokada i apsolutno, prepreka. Apsolutno, skroz. Toliko jednostavno. To je toliko jednostavno da je neverovatno da nije u najširoj mogućoj upotrebi. I to se svakom desi. Znači, dođu najrazličitiji ljudi, nekog prijatelji nateraju ili rođaci nateraju. Jer je iskustvo tako lepo i jako da ljudi se osjećaju da moraju to sa svima da podele. Mislim, to je nekako isto prirodno. Idu okolo i kažu, moraš. Onda neki ljudi pomisle, pa ne moram, neću, imam otpor, kakva joga, kakva tehnika disanja, ali nekako su ovi ljudi uporni, tako da ljudi dođu i onako skeptično pitaju se šta će sad. Ali nije bitno sa kakvim predubeđenjem dođemo, jer tehnike rade. Onda ogromno... Pominjate i jogu, pored tog posebnog načina disanja, joga po Sri Sri Ravi Shankaru. Po čemu se ona u suštini razlikuje od ostalih vrsta joga? Pa nije po čemu posebno, to je jedan određeni set asana. Znači svaka asane, joga... Asane, način sjedenja i... Hatha joga podrazumeva te tehnike za telo, to su određeni položaj koji su veoma dobri znači, za naš organizam i svaki od tih položaja ima baš specifično dejstvo na neki od naših organa, sistema organa ili funkcije u telu. I svaki set asana je zaista savršena nekako celina. Dobro je da se ne kombinuju, nego da se taj set radi, znači za koji god da se odlučimo.
Shishi yoga je najjači set asana koji sam ja u životu svom probala. A probali ste još koje? Različite drugi, bila sam u različitim školama. I nekako isto kad dolaze, ja sad neću ovdje da kažem, Art of Living je najbolji, Shishi yoga je najbolja. To je za mene najdublje i najjače od svega što sam radila, ali svaka yoga je dobra, svake tehnike disanja su dobre, svaki tai chi, svake, to je sve nekako, suština im je ista i zaista svi idu tim putem. Ali ono što je moje iskustvo da zaista na Shishi jogu dolaze instruktori joge, dolaze ljudi koji veoma dugo, veoma ozbiljno rade jogu i svi imaju jedno skroz nekako novo, još dublje, još divnije iskustvo. Yoga means uniting to your source. Ono što je važno za tehnike disanja, koje su poenta joge, jer kogod podučava asane, jogu, bez disanja, on ljude ne uči jogi, to je onda samo sport ili neka gimnastika. Poenta joge, bez obzira što na izgled je fizička disciplina, ona apsolutno nije samo fizička disciplina, ona je pre svega mentalna i poenta joge znači jeste smirenje, to nekakvo unutrašnje, a ne samo da imamo dobre mišiće i snažno telo, tako da je to nemoguće bez tehnika disanja i relaksacije. Tehnike disanja imaju isto dejstvo da čiste naše telo toksina, znači lekari kažu između 80 i 90% otrova iz našeg tela se očisti jedino disanjem. Znači, ako mi imamo sužen kapacitet svojih pluća, mi ne koristimo to što nam je priroda dala, da ogromna količina toksina koja dolazi sa vazduha, iz spoljne sredine, znači vazduh nije toliko čist kao pre, iz hrane. A i kroz hranu? Kroz hranu, definitivno, aditivi, konzervansi, E615, 310 ili već slično. Znači, ogromna većina, između 80 i 90%, čisti se putem disanja, tako da je to još jedna ogromna blagodat. Jer nam šta kaže veoma medicina za to? Evo, sad sam upravo rekla, znači medicina kaže, to su medicinski aspekti. Ko ima internet, a najvelika većina ljudi danas ima internet, znači na web stranici www.artofliving.org, osim toga što može da se vidi organizacija u cijelom svetu, u 151. zemlji, mogu da se vide, ima ogroman pored deo gde su samo naučna istraživanja. I to su zaista veliki svetski univerzitetski centri, veliki klinički centri, gde se rade, naravno, apsolutno nezavisna istraživanja i na najrazličitijim bolestima, kao što su depresija, kao što su problemi srca, kao što ogroman broj tih nekih. Dotaćemo se i tih benefita za tijelo, um i duh. Htio bih samo da kažem da smo, dakle, u Art of Living načinu i programu obuhvatili, dakle, disanje, jogu, međutim tu postoji i meditacija. Razne vrste meditacija postoje, meditiranje na, ono što kažu, na srcu, meditiranje na trećem oku, na raznim čakrama. Kakva je meditacija po Shishi? Meditacija koja se podučava u okviru Art of Living fondacije je mantra meditacija, to je reč, kao što je om reč, ili kao što je bilo koja druga, kao što je cvet, kao što je ljubav. Kada kažemo ljubav, kada kažemo, na bazi frekvencija, svaka riječ nosi sobom svoju vibraciju. Kada kažemo radost, kada kažemo lepota, mi se osjećamo sasvim drugačije nego kad kažemo bol, kad kažemo nemir, kad kažemo rat. Osim meditacija, takođe postoji drugi seminari, kao što su napredni seminari, gde se ide u tišinu, gde čovek nekoliko dana provede van nekog najčešće gradskog života. Urbanog mjesta, da. Znači, bez mobilnih telefona, satova, bez neke dnevne tenzije i milione obaveza. Nekako nekoliko dana, to je 5 dana se ode, negde u prirodu, i onda se tu rade yoga napredne. Yoga retreat, takozvani, ili to? Recimo, da. Onda rade se neke napredne tehnike i boravi se u tišini, da čovjek vidi koliko besmislenih reči izgovorimo tokom dana i koliko ogromna energija ode na nešto što uopšte nema smisla. Thank you.
Interesujući se za Art of Living fondaciju, naišao sam na jedan članak gdje je jedan novinar pošao na skoro jedno predavanje Šriši Ravi Shankara i između ostalog je zaključio, čuo sljedeće, da je Šriši rekao da je bitno u tom momentu kad je počeo to svoje predavanje tri zlatna, odnosno platinasta pravila, a to je, prvo, ne želim ništa u ovih narednih 10 minuta, na primjer, ne radim ništa u narednih također 10 minuta i ja sam ništa. Možete li nam objasniti to? To je samo jednostavna tehnika za meditaciju. Ulaska znači, u meditativno stanje. Ljudi koji, inače samo da isto pojasnimo malo, znači meditacija nije nikakvo, ne znam, transov ili bilo što slično. Meditacija je jednako duboki odmor i relaks, ništa više. Ta reč koju mi sad zovemo mantra, što nekome može malo čudno da zvuči, je veoma... Molitva, prevedimo je na... To je veoma jednostavna reč, kao što sam malo pre rekla. Znači, to je reč kada kažemo to nam prija i to je to. Znači, neko ko nema uopšte bilo kakvu tehniku meditacije, on isto može i takako da meditira. Znači, samo sedne, zatvori oči i sad to isto pomaže, samo znači ja ne želim ništa, samo pustiš u tom trenutku, jer obično su to milioni misli koji kažu e, treba mi još ovo u životu, treba mi još ovo u životu, ova me osoba nervira, ovo nisam završila i taj non-stop tok misli je ono što su u stvari nama problemi u životu. Kad taj tok stane, onda je zaista duboki odmor. Meditacija nekoliko puta dublje, to su isto naučna istraživanja, znači 20 minuta meditacije može da zameni nekoliko sati najdubljeg sna. Jer dok smo u meditaciji, najčešće nema nikakvih misli i mi se zaista odmaramo. A čovjek ako ode uveče da spava, a pre nego što zaspi, misli, jao, kuku, lele, šta će biti sa mnom, ma nema ništa od tog sna. Istrpljen se probudi i svako od nas ima to iskustvo. Posle 10 sati sna, ljudi se osjećaju umorno. To je to, zato što glava i dalje radi. Meditacija pomaže, znači da smirimo svoje misli, zaista da se odmorimo. I čovjek kad je odmoran, onda je to fokus, onda radi intelekt, onda u svakoj situaciji dajem 100%. Kada moj um je zbrkan i kada je milion misli i ja ne mogu da se snađem u najjednostavnijoj situaciji, čovjek može da mi kaže dobro jutro, ja ću kažem ma šta ti meni dobro jutro, jer je suviše problema u glavi. Kada um malo, ono što mi zamenjujemo nekako, ono što je za naše telo potrebno, to je vežba. Međutim, priroda uma je relaks. Da bi um bio 1000%, da bi dao najbolje od sebe, on mora da bude relaks. Mi radimo obrnuto. Mi telo, ništa. Ali zato um bildujemo. Znači, skroz suprotno prirodi. A onda tijelo prati. E, što je um opušteni, to je njegov kapacitet beskrajno veći. Da pomenemo sada i neke organizacije u Crnoj Gori, poput gimnazije Sloboda Škerović u Podgorici, psihijatrijske bolnice u Kotoru, gdje ste imali organizovana predavanja. Kakav utisak su dobili polaznici nakon predavanja i kakve su bile njihove reakcije? Imate čak i pismo podrške? Da, uvek je lepo, zaista. Nekako, kogod da prođe seminar, on samo kaže zašto nisam pre. I nekako tih nekoliko dana, seminar traje uvek 6 dana i tog prvog dana dođu ljudi pa onako... Skeptični, ne znaju šta da očekuju. I onda dan po dan sve više i više vežbamo, pa onda kreće malo osmeh, pa relaks i onda poslednjeg dana totalna radost i zahvalnost. I nekako to je jedini razlog zbog koga ja sedim ovde. Ja u svom životu nisam sanjala da ću se baviti jogom, niti tehnikama disanja. Da, vi ste istoričarka umjetnosti. Završila sam istoriju umjetnosti. Znala sam da ću se baviti nečim što će me nekako iznutra osnažiti i sačuvati
taj mir i tu nevinost i tu nekako čistotu. To sam znala, ali nisam znala da će biti moja profesija. Međutim, nekako kada sam sve više i više počela da vežbam i kad sam videla šta se sa mnom dešava i sa mojim životom, to je bilo suviše važno. Pomislila sam, nema smisla da ja to samo radim za sebe. I onda sam počela da vodim te seminare i onda kad čovjek vidi svojim očima šta se sa ljudima desi za par dana, da se ljudi ovako za par dana zaista oslobode nečega što godinama nisu mogli, pa onda pisma kakva dobijam, pa ljudi telefonom šta me, kako me zovu pa šta mi pričaju, ja sam pomislila, ja nemam prava, nekako nema smisla da sedim u nekoj galeriji ili u nekom muzeju kad imam znanje čija referenca hiljade i hiljade godina, to ne treba da zaboravimo. Znači, joga ima... Kad smo već kod reference, izvim se sad prekidam, organizacija Art of Living ima i preporuku za rad i od Ujedinjenih nacija i Svjetske zdravstvene organizacije. Od mnogih institucija. Znači, mi imamo savjetodavninu funkciju te dve organizacije, ali su bezbrojne institucije širom sveta, od kojih imamo zvaničnu, znači najrazličitije ministarstva, centri, gde imamo zvaničnu preporuku za rad, u smislu da smo prvo radili, znači, edukaciju za osoblje. Najčešće je tako u stvari išlo u Srbiji smo krenuli, znači, sa Ministarstvom pravde, kada smo radili edukaciju za nekoliko osoblja u nekoliko zatvora, i onda je uprava tog zatvora zaključila da je to nešto vanredno dobro i onda smo krenuli dalje i mi sad baš u Srbiji smo... I centru imamo, za rehabilitaciju takođe. Jeste, zavisnika, znači to je najveći u Beogradu, u Drajzerovoj, to je najveći institut za bolesti i zavisnosti u Srbiji, gde je isto direktorka sa svojim osobljem prošla i njihovo ogromno pozitivno iskustvo je dovelo do toga da smo mi posle radili isto sa zavisnicima i radili smo isto posle u mnogim drugim gradovima, ali ovde spomenuli smo to isto u Crnoj Gori, u Kotoru. To je psihijatrijska bolnica koja je jedina u Crnoj Gori koja ima odeljenje za bolesti i zavisnosti. I ja isto čuvam neka divna pisma od ljudi koji su prošli kurs i sad jedno prekrasno biće sam pre nekoliko dana srela ovde u Podgorici i mi smo se zagrlili, ja kažem hvala, tamo sa neke suprotne kraje ulice me video i javio se. Znači to, Amire, to prosto radi. Znaš, ti možda veruješ ili da ne, ali tehnike disanja, joga, ti kad počneš da vežbaš, ti to deluje. Jednostavno čovjek se drugačije osjeća i to je jedini doprinos suštinski koji ja mogu da dam mojoj porodici. Šta je mojoj porodici važnije od moje sreće? Ništa. Pomenimo sada jedno veliko okupljanje koje će se desiti tokom ljeta u Njemačkoj, ukoliko se ne varam. O čemu se radi? Art of Living će da pravi 30 godina svog postojanja i nekako slogan toga će da bude u slavu raznovrsnosti. Jer ono što je tendencija u našem umu, to je da bismo mi najviše volili da su svi ljudi ko ja. Da su svi, ne znam, belci, da imaju 30-40 godina, da, ne znam, imaju koju edukaciju. Nekako mi po sebi merimo svet i najčešće bismo volili, ne znam, pravoslavci, ovi, oni nije ni bitno, ali to nije moguće. I ne samo da nije moguće, nego sva lepota ovog sveta je u razlikama. Da ima samo bela rada. Ne bismo znali za ruže, jel da? Za narcis, ne bismo znali za orhideje. Znači, bili bismo uskraćeni za ogromnu lepotu. Šta će se desiti posle... Njemačku? Da, znači, bit će predstavljene kulture 151 zemlje kroz ples, kroz muziku, kroz hranu. Biće oko 100.000 ljudi na olimpijskom stadionu u Berlinu, gde će dva dana, 2. i 3. jula, da se dešava u stvari proslava, slavljenje naših raznovrsnosti. I onda će mnogi javne ličnosti iz najrazličitih polja delatnosti, kao što su umetnost, kao što je biznis, kao što je politika, oni će doći tu i nekako delit će svoje reči, podrške i nekako svoje iskustvo. Možete li se sada sjetiti nekog od tih ličnosti? To su, ja sad ne znam na pamet ta imena, ali to su uvek premijeri, predsednici vlada, članovi Evropskog parlamenta ili parlamenta raznih drugih zemalja. Ima na našem webu isto ceo spisak, sad je veoma puno već ljudi, sigurno ih je stotinak,
tako visokih zvaničnika koji već javno zaista podržavaju ljude da dođu na ovu manifestaciju. Da, da je Šri Ravi Shankar prije 4 godine, ukoliko se ne varam, 2007. bio u Iraku, čak i tamo razgovarao sa ljudima i sa njihovim državnim rukovodstvom. On samo to radi. Znači, njegova uloga je bukvalno samo to, da nas inspiriše na te najpozitivnije ljudske vrednosti, kao što su prijateljstvo, kao što je pomoć, kao što je podrška, kao što je zajedništvo. Znači, njegov ceo život ima tih divnih, dragih ljudi koji svojim životom, svojim primjerom nekako svedoče da je zaista to moguće, da je zaista moguće da čovjek uđe u tu ljubav i da samo deli to što je pozitivno, i on jedino non stop putuje i susreće se sa veoma različitim ljudima, znači od najviših mogućih slojeva društva do ljudi koji su najugroženiji mogući. Rekli ste da je to, da je okupljanje u Berlinu početkom jula, 1. i 2. ukoliko se ne valja. To je subota i nedelja, 2. i 3. juli. 2. i 3. Baš je vikend. Preko vaše fondacije, preko vašeg sajta artofliving.org mogu i da se prijave ljudi koji žele da odu mogu, tamo. Čak mogu s nama i da putuju. Imamo, znači, organizovane različite prevoze, autobus, minibus, nekako možemo ljudima da pomognemo da na najjednostavniji i na najjeftiniji mogući način dođu do Berlina i provedu par dana tamo. Oni ljudi koji vole jogu takođe, znači bit će predstavnici svih najvećih joga škola, ali oni originalni predstavnici, oni znači iz Indije koji su najoriginalniji predstavnici tih škola, će biti naši gosti u Berlinu i oni će da vode radionice. Znači, svako ko voli jogu, to je zaista jedan fantastičan događaj divan, i takođe najrazličitije moguće škole joge, nas mnogo, mnogo hiljada. Imaćemo zajednički neki performans, recimo, koji će trajati 10-15 minuta, znači svi zajedno ćemo raditi nekakav set asana i bit će otvoren isto prvi do sada muzej joge, znači hronološki ćemo da se upoznamo šta se sve kroz jogu dešavalo, ali ne samo joga, bit će ženska konferencija gde će najrazličitije znači ženske organizacije ili žene uopšte širom sveta da nekako dođu i da podele svoje shvatanje šta žena, koji je taj kvalitet koji žena može da unese i u politiku i u porodicu, koji je taj doprinos, jer ono što je žena u stvari, ona može da pomiri sve to, jel da? Žena to uspeva svakog dana u svojoj porodici, najrazličitije nekako stvari koje se u okviru jedne porodice pojavljuju, žena nekako to uspe da stavi na dobro mesto, da nekako bude mir i da to funkcioniše. Ona to može i mnogo šire. Biće takođe konferencija nevladinih organizacija, znači sve te organizacije civilnog društva takođe će imati svoju konferenciju, biće konferencija mladih, gde će mladih iz celog sveta da dođu i da diskutuju i na kraju da predlože nešto, da naprave neki projekat. Kako ovaj svet može da bude bolji? Mnogima, Aleksandra, ova priča je sigurno interesantna, ali i Njemačka daleko. Ukoliko im je Njemačka daleko, Art of Living fondacija radi u Crnoj Gori, gdje je naredno predavanje. Ovako, tokom celog meseca juna imat ćemo predavanja i seminare u nekoliko gradova. Podgorica, Kotor, znam Podgorica, da su... Kotor, Herceg Novi, Budva i Bar. Na našem web sajtu, koji je www.artofliving.org, može da se ide na Montenegro. I tu kad dođemo do Montenegro, klik na crnogorski i onda nam iz lista, znači moj broj telefona ili brojevi telefona, ako treba bilo koja druga informacija, mesta održavanja i sve to. Znači, kogod bi želeo je skroz dobrodošao zaista da dođe da vežba. I ima još jedna stvar koju bih htio da prodiskutujemo ovako za kraj, a to je nešto što je trenutno postalo moderno u yoga svijetu, u meditativnom svijetu, a to je takozvani yoga džem. Nije džem od višnje, džem od trešnje, nego yoga džem kao yoga, da kažemo, muzika, jeli? Džem session. O čemu se radi? Nedavno je to bilo u Beogradu. Jeste, počelo je u stvari u Južnoj Americi i postalo tamo neverovatno popularno, znači hiljade i hiljade i hiljade mladih se zabavlja na taj način. Na koji yoga džem je zdrav način zabave, znači ne pušimo, ne pijemo, ne drogiramo se, nego idemo na žurku kao kad smo bili mali, pa smo, ne znam, 15 minuta igrali šugice, pa 15 minuta se, ne znam, provlačenja ili šta god. Tako, znači,
po 15 minuta, to će biti na festivalu u Dodošima, na drugoj strani. Da li ste se već dogovorili oko toga da budete? Znači, 4., 5., 6. će biti yoga radionice prepodne na Dodošima. Ili juna. To je avgust. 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 Dobro. A 6. veče, subota, će biti yoga jam, znači taj zdravi party, gde ćemo 15 minuta da radimo capoeiru, pa ćemo 15 minuta da radimo salsu, pa 15 minuta da plešemo tango, pa 15 minuta jogu. Poenta svega toga po 15 minuta na kraju je šta? Je da vidimo da možemo da se zabavljamo prekrasno i da se na kraju zabave osjećamo milion puta bolje nego da smo otišli i pušili cigare u nekom kafiću. Ili se opjanili ili isto se, tako u nekom jeste, kafiću. A ovako ćemo biti zajedno prosto sa svim tim ljudima. Ćemo da praktikujemo nešto. U prekrasnom ambijentu Dodoša. Jeste, što radit ćemo nešto što inače možda ne radimo. I isto ono što bih ja možda spomenula što je isto zanimljivo, to je da ćemo isto na Durmitoru i u Kotoru imati šiši yoga letovanje i sad već dolaze nam ljudi iz Engleske i Švajcarske i Slovenije. To je način da se zaista duboko odmorimo. Znači svako ko bi želeo svakako da ide na letovanje, recimo nedelju dana ili 10 dana da ide i da pliva ili da šeta po Durmitoru, to može da spoji sa ozbiljnom yoga praksom. Nekoliko sati ujutru veoma rano, a posle toga su te dugačke šetnje i naravno vegetarijanska hrana, puno odmora. I druženje i yoga džem na kraju. Jeste. Zvuči mi fino, makar meni iz ovog mog ugla, nadam se i našim gledalcima, za više detalja artofliving.org. Aleksandra, hvala vam što ste izdvojili vrijeme da gostujete u našem programu. Hvala puno vama što ste me pozvali i puno, puno sreće i sve najbolje ljudima koji nas gledaju. Hvala u njihovo ime.